Poštovani gledaoci, vreme je za najnovije izdanje, najšokantnije emisije. Bliznakinje Miljana i Nevena Arsić upravo zauzimaju svoje pozicije, a vi se udobno smestite. Došao je trenutak da počne novi show Bliz. Dobroveče, poštovani gledaoci, dobrodošli. Isto vreme, isto mesto i isto odstojanje. Počinje show Bliz. A čekajte, a gde ste mi našli sve te naslove? Evo. Ja to nikad u životu sam nisam ni čula, ni pročitala, ni videla. Hoći to ti naslov? Naša večerašnja gošća najavila je brutalno raskrinkavanje. Nekada zvezda realitija, a sada opasna cica maca iz senke, koja zna možda i više nego što bi trebalo. Nekako se stekao taj utisak da... Ka, što si ga blokirala? Tak, a zašto ti blokiraš neku osobu, ajte? Pa vidi moji razlozi, ja, za robiju. Ja. Mine... za robiju. Govorili su da je Animir dama, a onda je ušla u reality i zaljubila se. A njenu ljubav pred kamerama ste gledali svi. I ljubavi, i konzumiranje ljubavi, da, ali i sukobe sa majkom koje su svi osudili. Ja sam imala tako malo bolji ugovor, da kažem, i ono nije su, mislim, učesnici su isto znali kad nismo tu, znalo se da smo kod kuće. Optužena od strane Ivana Marinkovića da je lakog morala i da je svog dečka prevarila sa gastozom, a da za sve postoji i strogo čuvani eksplicitni snimak. Raskid je bio bolan. Ona se povukla sa javne scene, a on je ušao u aktuelni reality. Da, neka ga objavi, ja bih strašno voljela da vidim. Mislim, nisam upućena da je neko ovaj snimao. Znači, Ivan i Jelena su i dalje u braku? Dalje su, da. Ja sam, na primjer, bila obaveštena od strane nje da će ona tu noć da prespava oko njega. Jel ti se sad više dopada ili ranije? Pa sad. Sad. Ona zna sve. Ko je koga, sa kim, gde i kako. A večeras nije štedjela baš nikoga. Zbog svog oštrog jezika mnogima je trn u oku. A nakon večerašnje emisije, taj trn će posebno žuljati one koji misle da se istina može sakriti. Ko je najveći klošar za sve te sezone u kojima si ti bila? Što se mene liču tiče, ovaj upravo osoba koja je optužena za silovanje. Vi gledate Show Bliz sa Izabelom Alioski. Ostanite uz nas. Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u najlepši studio na Hype televiziji. Mi se uvek radujemo i ovog petka smo vam isto spremile veoma zanimljivu gošću. Već ste u najavi čuli o kome je reč. Ja neću da dužim, zato što vi morate da izgledate, da vidite, zato što vi morate da vidite kako ona grmi. Izabela Alioski. Dobrodošla. Dobro večer i vama. Hvala vam na najavi. Hvala vam na pozivu pre svega, pošto eto, baš nekako dugi niz godina sam se ovako odvikla od reflektora, kamera i svega što nekako ide u sto, tako da večeras ovaj, koliko sam uspela da čujem pred samu emisiju, bit će svakakvi nekakvih pitanja. I eto, družit ćemo se. Nije kao da smo te nešto spremale, samo smo komentarisali. Ne, ja sam došla potpuno nespremna. Da, mi volimo tako da komentarišemo. Ajde da ti poverujemo sada u to, kao što si uvek nespremna. Da, i mi smo uvek nespremne, hajde neka bude da tako. Prelepo izgledaš, dobrodošla. Hvala takođe i moram da pohvalim osoblje kompletno sa televizije. Zaista sam se osjećala prijatno sve do samog početka emisije. Ja, to je tako divno. Ali do početka. Kao? Sad više. Pa sad je već, sad bi, ja mislim da bi ja trebala da budem ta koja će ovaj da sedi na crvenoj stolici. Ovo je kao žuto, malo kao da ublaži. Ne, to je da zavaramo goste. Čitavu situaciju, pa da. To je da zavaramo se opuste, oni se opuste, tako priča, to nije crvena stolica, nije vrela stolica, u stvari. Da. Koliko ti je teško sada, sorry, koliko ti je bilo teško da se odvikneš od kamera? Rekla si onako, ponovo te osje kamere, reflektori. Koliko ti je bilo teško, ti falilo? Pa, moram da budem iskrena, pre nekih možda 3 meseca sam pomislila onako kako bi bilo dobro da se možda vratim u smislu nekog reality učešća, ali sam shvatila da je toliko vremena prošlo i da sam nekako ustalila svoj život i da sam se sada navikla da živim potpuno normalno kao i svi ljudi. Jer generalno taj reality život i sve to što nosi sa sobom prilično onako ume da bude teško u nekom momentu i da zamori čoveka, tako da sam se ovaj dug period odmarala i potpuno sam van toka i drago mi je zbog toga, moram da priznam. Da li možeš da kažeš da ti je reality više doneo ili odneo? Ne mogu da kažem da mi je odneo i često sam dobila
takva pitanja zato što reality format nosi sa sobom puno onako nekih izazova. Naročito ako ste u tom nekom periodu kada učestvujete jako mladi. Ja sam prvi put ušla sa 21 godinom. Dakle, sad imam 29. To je ozbiljna razlika mene kao ličnosti sada i tada. Ali upoznala sam sjajne ljude koji su pratili taj format širom sveta i mogu da se pohvalim danas sa zaista onako vrednim i kvalitetnim ljudima oko sebe i na kraju krajeva velikim prijateljima. Ono što moram da te pitam, sad kad si pomenula i rekla da možda nisi spremna eto za novi reality, da si se predomislila, da li nisi spremna za novi reality ili za ovaj format reality kakav se danas nudi u medijima? Prosto ti si na neki način, da kažem, nisi stara, ali si stara garda realitija gde su bile totalno drugačije priče. Složit će se da je danas totalno gore. Drugačije. Gore? Hoćeš da kažeš gore? Ja mislim da ovo danas u odnosu na realitiju u kojem ona bila fino. Ne, mislim da je bila iskrenije. To da. To moram da se složim sa vama. Ovo što sada imamo prilike da vidimo i ovo što je postalo virtualno na društvenim platformama, kada su te neke veze u pitanju i kada su generalno ta spajanja neka, mislim, posle 7 dana, evo imamo prilike da vidimo sada u ovom realitiju koji se emituje na drugoj televiziji, po mom nekom viđenju i kako ja to doživljavam, sve je na silu, previše isfolirano, nema iskrenih emocija, meni se to lično ne dopada. Ali ako oni smatraju da će to da ih dovede do neke bolje pozicije tamo ili da će možda kasnije moći da unovče tu svoju popularnost i taj publicitet koji steknu tamo. Mislim, okej, ali čini mi se da gledaoci koji prate sve to, pogotovo 24 sata, da se to sve nekako brzo vidi i provali, što bismo žargonski rekli. Tako da oni ne mogu svakako da postignu neki sad ono, da budu na svim naslovnim stranama, da se sve televizijske kuće interesuju za njih, da svi oni budu intervjuisani. Tako da to je nekako, sve su to neke instant priče koje traju vrlo kratko i nemaju sad neki ogroman uspeh. I sezone u sezonu. Ja sam morala da te pitam, s odmah da sigurno sam da sve naše gledalce to zanima, da li si ti zauzeta? Nisam. Nisi. I sad ne znam da li ti hoćeš da otkriješ, ali mi smo pričale kad smo bili u garderoberu i u šminkernici. Ne znam li ti, da li smijemo da otkrijemo od kad nisi imala momka? Pa ja zvanično, kao da sam u nekoj ozbiljnoj vezi, faktički nekih 4,5 godine, s tim da, kažem, naravno da su se dešavale neke ljubavi, zaljubljivanja, dopadanja, to svakako, ali nešto što bih ja smatrala kao ljubav za ceo život. Znači, postoji neko, ali to je nekako sve, on je jako daleko. Ništa gore od tih veza na dalje. Da, automatski je to nekako, mislim, nije teško. Ovo ne mrzite na ovog sada da odem, ako mi ne možete. Kad čovjek nešto hoće, bukvalno ne postoji izgovor za nešto, ali nije samo daljina koja može biti prepreka nekom odnosu dvoje ljudi, jednostavno nekad neke okolnosti, ali vidjet ćemo. Žena, treba. Ali meni je poenta, da li je to istina da ti nisi imala momka od kadre? Pa, u smislu da sam bila u vezi, nisam. Čuješ što ti devojka kaže? Znači, ja znam što ti to pokušavaš, ali upravo ti devojka kaže da je bila, imala je priča, ali u vezi nije ono kao... Nisam bila, da, nisam bila u vezi, da mi sad živimo zajedno, da se, ne znam, par mjeseci ne odvojamo. Tako ja volim da kažem, jao, od njega ja nisam bila... Ne, pa kažem, ja naravno da sam imala nekoga ko mi se dopada i da sam se zaljubljivala. Mislim, nije bilo puno puta, ali da, dešavalo se. Da li su to uglavnom bili sa javne scene? Ne. Ljudi uopšte, htjela sam kažem čovjek, čovjek uopšte nije sa ovih prostora. Sportisti. Ali upoznali smo se u Srbiji, eto, mislim. Sportisti, fudbaleri, pitam te. Ne, nisam, ljubitelj sportista. Što? Pa ne znam, nekako, baš nikako. Mnogo su striktni. Nikad nisam imala priliku ni nešto da ih upoznam, niti da se srećem sa njima. Tako da ne znam, nekako nisam. Naprimjer, dok moje prijateljice obožavaju fudbalere, ja nešto nisam. Da, nećeš da budeš žena fudbalera. Ne. Meni se sviđa njihova stopala.
Pa dobro, to već ne znam. Što si dosadna s tom pričom? Pa normalno kopačke, pa naravno da će ti imaju stopala katastrofa. Ja sam, meni se dopao jedan fudbaler, baš. I bili smo na bazenu i kad sam videla na bazenu što sam videla, više mi se fudbalerine dopadaju. Da. Pa dobro, fizički manje više, ali intelekt im je diskutabilan, iskreno. Može previše udarat sa glavom. Pa ne znam, nešto može biti. Tebe je publika upoznala u realitiju, to više sezona. Četiri. Tako je. I upravo su te zavolili zbog tog tvog jezika. Koji te je u životu dosta koštao? Pa kako kad? Uglavnom, da. Uglavnom si se pokajala za neke stvari koje si iznosila jer ljudi nisu umjeli to da cene, je li tako? Mnogi su mišljenje, baš dok sam se spremala za ovu emisiju, sam ja i čitala neke komentare i svašta nešto, gde su mnogi mišljenja da je ti trebalo da zauzmeš dosta bolje pozicije, mnogo više da te nekako, da se plasiraš u medijima nego što jesi. Da si negde medijski, da su te medijski zakopavali. Obzirom to koliko si dala, tebi je majka ušla u reality, a ti si iznala bukvalno sve iz detinjstva. Pa, da li smatraš da one lakšeg morala, ja ipak da sam ja... nekako da je to mjesto negdje rezervisano za te malo lakšeg morala? Ja smatram da sam ja za negde za moja neka shvatanja bila i previše izložena medijima u jednom momentu. To je bio takav nalet da se to jedva sam to podnosila psihički. Tako da ja se ne žalim, meni je bilo sasvim i previše. Previše, previše, da? Previše, da, previše. Da. Znači, ne kažeš se bukvalno ni zbog čega? Ne. Da. A zbog tih... Da, to je jedna stvar koju sam ja vidjela da su ti mnogi... ja sam lično gledala to i sećam se da mi je to bilo malo kao strašno. Mm-hmm. Ali, znaš šta, to je realnost. To je samo znak da se ti ne foliraš. Da si ti tako, kako si pred kamerama, tako si i u četiri zida. Tvoj sukobi sa mamom. Ja, i to se mnogo spekulisalo tada u tom trenutku i to je možda jedna situacija koja mi je teško padala. Najviše emotivno. Zato što to su bile drugačije okolnosti. Moja mama i ja generalno imamo zaista dobar odnos i ja bukvalno ne mogu da zamislim dan bez moje mame. Mislim, ja sam generalno jako privržena moje mami i ona meni, iako ja imam i mlađeg brata i oca. Ali zaista sam vezana za roditelje. Ali tamo te okolnosti, mislim, dovedu čoveka stvarno do ludila da najmanja greška, mislim, to tako eskalira da i onda, naravno, pa dobro, tamo ljudi... zapravo non stop te neko posmatra. Prosto u nekom trenutku... Pa ne samo to, nego bukvalno to je bila toliko glupa situacija da mislim, šta je napravljeno od toga, naravno, da će da mi bude i teško i krivo i da ću plakati i da će mi biti teško, zato što smo obe dovedene u jako nezavidnu situaciju da se napravilo da se nas dve ono kao ne podnosimo. Mislim, čak i da ste ljubomorne jedna na drugu. Da, mislim, to kad čujem, to mi je strašno. Ali negde nisam se obazirala na to zato što smatram da svaki komentar koji je upućen ne samo meni, nego generalno kada se neko komentariše, mislim da više govori o sebi. Ali to je toliko bila glupa situacija u ostavi s nekom majicom da je to strašno. Či ona je mene na kraju izvršila, mislim, ono malo da ja dođem sebi. Ja sam se ja toliko potresla što je ta majica uništena. Ali oni su napravili od toga potpuno ludilo. Tako da, nakon te scene... Oni su napravili da se vas da čupate, da se bijete. Da, ma mislim, to je ispalo... A čekaj, ko oni? Ko oni? Ajde, stavimo tačku na to. Pa i učesnici koji su komentarisali, na primjer, a nisu bili prisutni. Mm-hmm. Gledaoci kojima je pušten snimak, koji su to toliko... Ja ne znam, mislim, to je baš bilo stvarno neprijatno slušati da neko uopšte može da izgovori da je ćerka ljubomorna na majku ili majka ljubomorna na svoje, mislim, dete koje gaji čitav život, pogotovo, mislim, svi naši bliski prijatelji znaju koliko mene moja majka obožava, kao i svaka normalna i zdrava majka koja se brine o svom detetu. Ali, dobro, kažem, mislim, eto, tu je bio neki peh što se tiče mog učešća. Što se tebe i tvoje majke tiče, također je bilo tu i neke priče da ste ljubomorne jedno na drugu kao žene. Kad ti vidiš koji mentalni sklop ljudi to može da izgovori i da kaže, mislim, sve ti bude jasno. To je bilo u tom trenutku kada... Ja se vodim time da nije bitno šta se kaže nego ko kaže i tu sam ja apsolutno stavila tačku na to.
prosto ja moju majku volim najviše na svetu i ona mene, mislim, nas dve ne možemo jedno bez druge. Moja mama je izlazila često iz realitija, tako da smo se viđale privatno. Ona ostane dva dana kući, prespava, pa se vrati. Tako, prosto je bio takav ugovor. Da. Tako da, eto. Ali uvijek me zanimalo šta kažu gledaocima. Gde je otišao kod lekara, put? Pa ne, to je već stvar produkcije. Mislim, generalno se i znalo, nije se to ništa krilo. Postali su, ja sam imala tako malo bolji ugovor, da kažem. I ono, nisu, mislim, učesnici su isto znali kad nismo tu, znalo se da smo kod kuće. Kao kući smo. Gledamo TV, uživamo, bukvalno, ručkamo. Na 48 sati smo izlazili mesečno i to je to. Kada smo već kod tog reality koje se pominje, tu se mnogo ispekuliše. Eto, i gostuju po raznim emisijama i reality učesnici. Koliko je istina, baš što se priča, baš za taj reality, neki priča o nasilju, o raznim stravičnim stvarima koje su oni pričaju, da su svedočili ili da su bile žrtve? Znate kako, ja da sam nešto lično videla i da sam nešto čula, nisam. Tako da bilo bi nezgodno da ja sad komentarišem nešto. Što se tiče mog učešća, ja nikada nisam imala takve situacije da imam dodira sa nekim narkoticima, da me neko maltretira ili nešto. Ja sam ispoštovana od prvog do posljednjeg dana. I što se tiče boravka unutra, i što se tiče financijskog tog dela. Tako da ne mogu da govorim u ime drugih učesnika jer ne znam. Ja imam svoju teoriju, imam svoje iskustvo i samo na osnovu toga mogu nešto da kažem. Absolutely. A ostalo šta se dešava, ja ne mogu da znam šta neki učesnik priča sa produkcijom ako ja ne prisustvujem tu. Mislim, to kako bih vam rekla. To je prosto nešto između njih. Tako da šta se dešava, ja ne znam, ali vola bih samo kakva god je istina da se sazna i da izađe na video. Konkretno na Hype televiziji je gostovala i Mirela Lapanović, koja govori da godinama se bori za tu pravdu i ona navodi da je tužila i televiziju i ne znam još šta, sve za silovanje. Da li ti znaš nešto više o tome? Ja znam njenu stranu priče. Ja konkretno nisam bila u toj sezoni u kojoj je bila ona sa dotičnom osobom. Ali si bila sa Milijem, pa onda... Kasnije da, ali u toj sezoni konkretno, kada ona navodi da se to desilo, nisam bila prisutna. Meni je, kažem, najvažnije samo da se otkrije istina, kakva god je. I mislim da će to ići svakako u prilog i televizije, pa sad, šta god daje... No, apsolutno to, da. To sad nije na meni, to već vodi sud, tako da... Da, ima dosta tih nekih sudskih procesa. Pa traje to već. Generalno, ja čekam da vidim šta će sud reći. Jerako sam čisto ti da čekaš, ja čekam odluku suda. Da, pa da. Si ti na sudu sa nekim isti? Ne. Ne? Što se smeškaš tako? Pa nisam. Što nisam? Pa, znaš zašto? Mislim da je potpuno gubljanje vremena i novca i vremena i živaca tužiti nekoga ko će možda nešto da vam kaže pod dejstvom alkohola ili svojih nekih... Mislim, bilo je puno ljudi koji su na ozbiljnim terapijama, tako da ja sad sa njima da se nešto ganjam, mislim, ima mnogo lepših stvari na koje ću svoje slobodno vreme da iskoristim nego na te ljude koje sam silom prilike bila i upoznala tamo i boravila sa njima. Pa ima dosta tih životnih priča i sudbina, prosto što ti kažeš, ne možeš ni sa svakim, možda neke od njih ne bi ni srela. Ma to svakako, ali reality je generalno svetu malo. Dakle, tamo možete da upoznate od najvećih glednika i klošara, kako se to žargonski kaže, do zaista ljudi koji su i pametni, inteligentni i potpuno normalni. Pa sad, kakve vam karte padne? E, baš tako. Ko je najveći klošar, da kažeš, za sve te sezone u kojima si ti bila? Da si ga ti onako definio, prošlo neko vreme, možda da kažeš da definio to najveći klošar u realitiju u kojima si ti bila? Što se mene lično tiče, je upravo osoba koja je optužena za silovanje. Da. Mnogi su mišljenja i imaju loše komentare vezano za Milija. Šta mu konkretno ti zameraš? Osim tih priča, naravno. Mislim, žensko su li da... Da, nismo mi u sad nekoj relaciji, u nekom odnosu ili da je on meni neko blizak, pa da ja sad nešto njemu zamerim. Ali, mislim, to nije ni za komentarisanje.
Dobro. Također u realitiju si upoznala i Jelenu Ilić, Ivana Marinkovića. Tu kreće zapravo prvo prijateljstvo sa Jelenom. Ono što naši gledalci, eto, konačno da se zna, ti si na čijoj strani? Pa sad, znate kako? Da li je borba za starateljstvo oko psa i oko Izabele? Jao i šou! Generalno, ja sam Ivana duže poznajem, godinu dana ga duže poznajem, ali sam bliskija sa Jelenom. Sa njom se družim, ali ništa manje ni njega nisam viđala u spodnjem svetu. Tako da je jako teško sad reći da li sam na jednoj ili na drugoj strani. Ja negde uvek gledam samo da je pravda zadovoljena, to je nekako moj moto, pa čak i ako je na štetu mojih bliskih ljudi. Ja se izjašnjam kao Jelenin prijatelj, ali i kada nije u pravu, nemam problem da i kažem, sad da ga rešiš, nisi u pravu. I ono. Tako, na čijoj si strani, voljela bih da budeš konkretnija, jer sad mnogo si mi ufinila. Razumem ja sve to. Teško je. Razumem, ne možemo ni mi da očekujemo tebe da budeš onako kao u realitiju, prosto tamo si bila plaćena, ovdje nisi, ovdje si došla. Ovdje mogu da stradam. Da. Ne, možeš, ti si pod našom zaštitom. Super, hvala vama na zaštiti, ali ovo kad osvane tamo na YouTube i kad onda posle 10 mjeseci izađu pa kad vrate, šta sam rekla? Da, s obzirom da je viralno ome ću postati. Šalim se. Dakle. Pa ne, ovako, generalno, kao što su svi gledalci upućeni, ja sam neko ko ih je upoznao samog starta njihove te veze, njihovog odnosa. Njihova veza od početka je bila jako toksična. I nikad to nije bio zdrav odnos, ali oni su nekako prevazilazili te loše momente, koliko god da nama je to bilo čudno i neobjašnjivo. Oni su jednostavno prevazilazili te prepreke, ružne reči, vređanja, te fizičke sukobe koji, mislim... Svi pamtimo to, da. Tako da su oni navikli prosto na turbulencije u njihovoj vezi i da njima potpuno jednostavno bilo je normalno da nakon takvog haosa oni nastave svoj odnos kao da se ništa nije desilo. E sada, kontradiktorna je jedna strana, kontradiktorna je druga strana. U sad prethodnoj sezoni realitija desilo se pred sam kraj što se desilo. Zapravo nije se desilo pred sam kraj, nego su gledaoci saznali da je Jelena... Kad si ti primetila da je Jelena zaljubljena u drugu muškarca? Ja nisam primetila. Niko nije primetio, niti je produkcija primetila. To niko nije primetio zato što niko apsolutno se nije nadao niti očekivao tako nešto od Jelene. A i pritom taj momak je potpuno bio u senci svih tih učesnika, tako da niko nije obratio pažnju na njih. Ja sam do samog, bukvalno do momenta dok nije pokazana ta poruka u kameru, ja sam bila screenshotovala, izumirala i videla sam da je njen rukopis i onda sam shvatila da je ona to zaista napisala svojom rukom jer ja njen rukopis poznajem. Do tog momenta ja sam bila ubeđena da je to nešto namješteno, da su to učesnici nešto smislili da se zezaju, da im prođe vreme. Da. Bila sam šokirana jer ni ja nisam to očekivala od nje zato što znam koliko je Jelena teška u smislu nedostupna. Nedostupno muškarcima. Ne dozvoljava da joj neko priđe. Čak ni neka lagana konverzacija. A kamo li da je to neki dodir, neka strast, neki poljubac, neka vrsta emocije. Da. Tako da, dobro, to što se sad dešava, to mi je sve smešno. To su sve neki pokušaji nekih ljudi koji su sada u realitiju, pa su skapirali, ona je sad aktuelna. Nema veze što je to sve negativno po nju samu. Hodajući naslov. Da, i sad bi oni malo da se to ubace u priču i da ukradu možda neki kadr, što je legitimno, ali kao što se vraćam, znači vraćam se na početak priče, upravo o tome i pričam, da su sad nastale sve neke veze u roku od 7 dana, instant veze, samo radi nekog publiciteta i eto da se nešto priča. Mislim, opet legitimno je, ali to ne može biti nagrađeno sigurno strane gledalaca da se glasa za te ljude i da oni sad, ne znam, uzmu prva tri mjeseca. Legitimno, ali nije moralno. Pa sad, mislim... Da, pričamo o realiti. Realiti baš i nije mesto gde treba, mislim, gde se pokazuje neki moral. Ali, dobro, uglavnom, Jelena je trenutno suđena. Šta vidiš ti? U kom je ona sada psihičkom stanju u ovom trenutku?
Pa Jelena, Jeleni je teško što nema nekog svog tamo, što nema glas razuma. Uh-huh. A sad opet i pitanje koliko bi joj to značilo, jer sam ja prošla 4 sezone sa njom, gde su se dešavale iste te situacije, iste te scene, pa nije sam nešto, Bog zna kako, pomoglo. Mm-hmm. Tako da ona kad zacrta da će ona nešto da uradi, ona će to da uradi bez obzira na sve. Mm-hmm. Poenta priče je, osetila je verovatno u nedostatku Ivanove pažnje, ljubavi i emocije tamo, možda se osetila zapostavljena, 6 godina veze, nije baš neki mali period, da kažemo, mm-hmm. ušli su i u brak i tako, svašta nešto. Prolazili su jako teške neke momente, prevazilazili su sve to, ali ako se ona osetila prosto neku distancu od njega ili šta god, dalo joj je dovoljno da ona obrati možda pažnju na nekoga. Jer generalno nije moralno niti je lepo varati partnera, i mogla je sve to nekako drugačije, mangupski da odradi. Ne dopada mi se kako je to sve ispalo, ali tako se ti desilo. Ti smataš da je moralo tako da bude kad tada? Pa mislim, njihova veza je jako specifična. Znaš, čak i ovo što su se sad, što je podnet zahtjev za razvod braka, ni to nije konačno kada su njih dvoje u pitanju. Mislim, mi smo evo nedavno saznali informaciju da su oni imali odnose nakon da, ja sam, na primjer, bila obaveštena od strane nje da će ona tu noć da prespava oko njega i sutra dan smo ceo dan bile zajedno i ja kada sam je pitala da li se nešto desilo, ona je rekla da nije. Tako da ja se sada vodim time da se nije desilo. Znam, je zabrala, ali sad, evo ti odeš kod bivšeg dečka. Kod bivšeg dečka se ne ide kući. Znamo zašto. Zašto? Zašto? Pa znaš kako, zavisi. Kad smo kod morala, Jelena je potpuno drugačiji tip, to moram da kažem, od većine žena. Potpuno drugačiji. Mislim, njih dvoje nikada, ne znam da li ste obratili pažnju i kada su bili u realitiju, njih dvoje nikada nisu imali neke strastvene scene da se tu vidi stvarno neka, ja neka ljubav, samo tuča. Mislim, da se mi razumemo, znate šta znači imati strast prema nekome i nekoga voleti. Da, imaju neke godine, oni su, Jelena je starija od mene, 7-8 godina. Ako Ivan, već kod godina, onda nema ni onih batina. Ivan duplo više. E pa to je to što ti ja kažem. Znači prosto postoje momenti gde je Jelena sasvim na mestu, postoje momenti gde Jelena pravi katastrofalne greške, nema kontrolu nad sobom. Jer ali dozvoliti sebi da fizički nasrneš nekog u 37 godina, ja to ne mogu da kažem bravo Jelena, to je sjajno. Mislim, i ona strane, sama zna da je to strane, loše. On sam kaže da je baš zato što je ona takva, možda zato što nije se kontrolisala u nekim momentima, ona je njega vratila pod kontrolom. Znači da prestane da pije baš zbog toga što ona radila sa njim. Da li Ivan Marinković ikad prestao da pije? Koliko ja znam da i to, taj period je trajao nekih 2 godine. Ali on se sada opet vratio, ne tim stanjima kakva su bila nekada. Dobro, mislim, to se vidi, on to otvorno priča o tome. Da, nikada on nije imao problem sa tim. Mislim, prosto kad je nešto očigledno i evidentno, ne možete pobeći od toga. Mm-hmm. Tako da on nikada on nije skrivao. Kao njihova drugarica, ali si ti prisustvovala nekim scenama u alkoholiziranom stanju gde si ti... Pa mislim, on je konstantno bio pio dok smo mi bili u reality. To bukvalno po ceo dan. Da li je ikad bio teza? Ne od jutra, ali ono već od popodne. Čim se ponudi? Da, pa takav je bio koncept. Mm-hmm. Mi smo imali unutra alkohol čitav dan. Da. A u spoljnom svijetu? U spoljnom svijetu, tad kad je prestao, nikad. Znači, on je kafa, da klopa. A da li ti se Jelena poverila u tom trenutku kao, sad je ovo bilo kap koja je prelila čašu, on će sad da krene na lečenje. Da li si prisustvovala tim trenutcima? Ne, pa to je taj baš grozan period tog njegovog stanja je bio zapravo dok smo mi bili u realitiju. Uh-huh. Nakon da. Toga, mi kad smo izašli, on se stvarno vratio u normalu, što se kaže. I sve je bilo okej. Okay. Da, također, s obzirom da si Jelena drugarica više, pa i ženske priče, koliko je Jeleni teška pala ta borba za potomstvo? Pa, mislim, da li su neke škakljive teme. Uh-huh. Prosto ono što zanima gledalce, zanima i nas. Ja mislim da se sa razlogom je desilo što oni nisu dobili dete. Nisu kliknuli.
Jer oni jako teško funkcionišu i kada su sami, zamislite, sad još malo dete, gde stvarno treba posvetiti pažnju maksimalno i vaspitati nekoga, izvesti na pravi put. Tako da, što se mene lično tiče, i bolje da se to nije dogodilo. Zovu policiju zbog psa, prijavljuju kupovanje psa. Pa mislim, to su meni dečije igre. Iskreno, dečje igre, to su momenti kada nekad prosto neka emocija vas, ta negativna emocija vas povuče i ne možete da nadjačate to i pravite glupe poteze, mislim, koji su, ono, bukvalno, ja ne znam da li bi malo dete tako nešto napravio. A kako komentariši se to Ivan, što je u više navrata rekao da ona ne može da ima decu, s obzirom da je to sa Miljanom se dogodilo? Ma to mi je jezivo, mislim, on je onako, što se tiče njega, ja ga poznajem već 7. godina, tako da znam šta se može da kaže ljudima u realitiju i sad i nju gleda tako. Nema on više osjećaj da su oni bili u braku, da su živjeli zajedno. To se prosto preseklo. Aha, ti sad smatraš da on ju vidi samo kao reality učesnika? Pa mislim, potpuno mi je jezivo da pričam uopšte o nekoj emociji pozitivnoj i o nekoj ljubavi kada muškarac dozvoli sebi da kaže ženi za koju je, mislim, mogao da da život i ne znam nija šta, kako su oni to predstavili, da je tako uvrediš na taj način. To je baš to ne može da se kaže ni da je slaba tačka nečija. To je, mislim, to je stvarno, nije ni za komentarisa. Ni za kudarac. Ti si rekla da su te mnoge situacije koje su se dešavale, dogodile su se tokom reality dok je on i pio i onda je to naravno takva veza, najtoksičnije je u stvari bilo tokom realitya. A onda imamo scenu da izlaze portali bruje gore, da ga je ona bila makazama. Da, sećam se tog perioda, to mu je možda ima 3 godine čini mi se. Znam da sam sutradan otišla s njom da se vidim, da smo... To je bila neka situacija, mislim, ja nisam bila prisutna, pa ne znam šta se desilo. Ali sad kad su se oni razišli, vidim da je on na Instagramu svom postavljao neke fotografije, valjda, kada se dešavaju tako neke situacije, on to sve slika i on je to sad sve objavio. Malo nije ni okej, ti si se sad setio da ti neko nije bio dobar, tada ti je bila dobra, tada si sve to, ne mogu reći trpeo, ali prihvatao kao nešto normalno u vašem odnosu. Tako da, mislim, generalno, najbolje za njih je da se razliđu, jer tu nema prosto nikakvog mira, nema ničeg normalnog i da krene svako svojim putem i da svako im nađe svoj mir. Da, a ja sam onda te pitam, pošto malo pre kao sam načula, ali ti si rekla zahtev, šta je Ivan potpisivao onda na WC šolje ako nije razvod? Pa to. Ali tek je pokrenut postupak. Pa da, koliko ja znam... Ja sam mislila da je on potpisao razvod. On je morao da potpiše neku saglasnost, ročište je, koliko ja znam, 29. oktobra. Tako da čeka se samo... Ja sam mislila da je potpisan razvod. Pa tako su mediji preneli, da, to je naslov. Da, da. Ali verovatno davao sa saglasnost advokata. Da, da. Znači Ivan i Jelena su i dalje u braku? Udalje su, da, papirološki, da. Ročište, kao što rekao sad, bliži se. Ako ćemo tako, onda Ivan i Jelena prevario, znaš da su izašle neke prepiske neka žena. Jeste, da, da. Da, ali mislim to je, oni su već... Mislim, nisu sve ni videli. Znaš kako, na papiru. Ja imam naslov. Hvala lepo, gospodin. Hvala. Ipak ti nisi ispala iz reality pa zona. Kad smo kod tog momenta... Kako ste... Ajde, samo da se kratko vratimo. Kako ste ti, Ivan, što se kaže onako... ispeglali odnose? Obzirom da postoje neki klipovi na YouTube-u gde on tebe naziva da si lakog morala, da sam budem ja fina. Da si laka, da si... Čak te je optužio da si prevarila tadašnjeg dečka sa gastom. Joj, to mi je presmešno. I da on posjeduje snimak koji je onako dugo čuvan i da kec u rukavu. Pa daj, neka ga objavi, ja bi strašno volila da vidim. Mislim, nisam upućena da je neko snimao moje kretanje i... Da li postoji snimak iz tog nekog WC-a, a tebe i gastu za koje nikad nije prikazan? Ma, budalaština. To je totalno budalaština. Pre svega, da, Ivan je generalno, mislim, sa svim ljudima u jako lošim odnosima i nekako ima jednostavno nešto u sebi da apsolutno sve vređa. Promile. To si ti rekla. Ta ti je dobra. Da, tako da, taj period jesmo bili u lošim odnosima i...
palo je dosta ružnih reči od strane njega i sad vi imate opciju ili da na to odgovorite ili da to prosto izignorišete. Ja sam negde birala u tim momentima jer sam bila i dosta nezrela i nisam znala baš gde se nalazim i šta me je snašla da me čovek koji faktički još malo može i otac da mi bude, da doživljam tako neke reči. Pritom sam ja bukvalno u reality ušla ono dete s fakulteta. Znači ja sam studirala prirodno-matematički fakultet i ono kao otkud ja ovde? Znači šta se ovde dešava? Ja sam tu prvu sezonu, mnogo sam se teško snašla i nisam bila toliko pričljiva jer bukvalno... Jesi završila fakultet? Još malo mi treba. Neka, bitno da završi. Kako su ovi ljudi, gdje sam ja ovam? Da, jako je bilo čudno sve. I birala sam da se ne svađam. E onda kada sam skapirala kako funkcioniše sve to, onda sam se vratila i onda sam bila jača nego ikad. Ali generalno taj odnos se dosta popravio zato što sam ja počela da se družim sa Jelenom i eto, on je spustio zaista loptu i bio je posle toga prema meni, mogu reći, zaista divan. Da. Bilo je tu možda nekih momenata kada imamo sukob mišljenja, ali smo nekako na civilizovan način raspravljali o tome, bez ikakvih ružnih reči. Dobro, on je normalno, on u razliku u mišljenju. Ume on kada hoće, on zaista ume da bude na mestu, ali tada su bile te faze kada njega alkohol prebaci, kada on prosto više ne zna ni sa kim priča, ni kako se prema kome ophodi. I ono, najbolje ti je da ga se kloneš. Da, pa evo konkretno nas da imamo saradnju sa njim, ja ne znam, nisam sarađivala sa Jelenom i samim tim ne mogu na taj način da komentarišem, niti sam je upoznala, ali konkretno Ivan i nas da baš imamo dugogodišnju saradnju. Ja baš ne znam, mislim, verovatno ga ja nisam videla u tim izdanjima zato što imamo tu poslovnu saradnju, ali negde je uvek dolazio na nivou ispoštovao, pa čak i u tim momentima kad je možda imao problem, on je davao se od sebe da se to negde ne vidi, da nema te neke ispade. Pa to je to, ume, on prosto ide iz krajnosti u krajnost. U jednom momentu bude toliko divan da vam zaista bude i prijatno u njegovom društvu i on je veoma inteligentna osoba, ima i dobre fore i da se šali, ali onda u drugom momentu prosto ne možete da ga prepoznate. I to su sve osobine koje sam ja upoznala živeći sa njim, jer mi smo bili bukvalno 24 sata. Dobro, to je već spada u taj problem sa alkoholom, gde prosto ljudi promene sebe za trenutak. Složit ćeš se da u tim momentima nekim imamo i naslove, kasnije ćemo to da prođemo. On je negde... To je malo nisko, ali ajde, u tim momentima kada ste vas dvoje konkretno imali sukob, on je iskorišćavao taj moment netrpeljivosti između tebe i tvoje mame, pa je nekako uvek stavio na stranu tvoje mame, a tebe... I drago mi je zbog toga. Da. Da, ali u tom momentu njemu nije namera bila da on vas pomiri, nego da prosto još više posvađa. Pa ne mogu da se setim sada toga konkretno, ali kogod da je u bilo kom trenutku iz bilo kog razloga stao na stranu moje mame, meni je svakako drago. Moja mama je zaslužila sve najbolje. Pozdrav za mamu. Pozdrav mamu. Kad sam već kod toga realitija, tvoj bivši ljubav se nalazi u aktualnom sada realiti, je li tako? Da. Da li si znala da ulazi u ovaj sada realiti? Jes. Je li ti on javi? Pa došao je da mi kaže. Kako? Opišem to. Znači kadra je došao kod tebe da ti javi da ulazi u realiti. Da. To je bilo... Neverovatno. Bukvalno mi smo od momenta kada smo se razišli mi nismo imali nikakav kontakt. Apsolutno nikakav. Znači četiri i po godine, znači ništa. Ja sam ga svuda blokirala. Što si ga blokirala? Nekako se stekao taj utisak da... Što si ga blokirala? A zašto ti blokiraš neku osobu? Ajde. Pa vidi moj razlog. Ja sam zarobio. Ja to radim zbog svoje i nečije sigurnosti. A ja onda izritiram. Da. Pa ja blokiram prosto kad ne želim kontakt sa nekim. Da neko prosto ne može da dođe do mene, da. Stvarno da ne dođe, stvarno da ne dođe. Da. Dobro, ali... Dobro, ona stvarno je prekinula kontakt. Dobro, da, ali zašto? Zašto ste raskonili? Vi ste se samo udaljili. Koliko sam ja razumela i ono, je li tako? Koliko sam ja razumela, on je otputovao preko, je li tako? Vi ste počeli da se vidjete na daljinu, očigledno nisam upućena uopšte. Ne, nije baš tako. Ja znam drugu priču. Ja znam priču koju je on izneo, a to je da ga je ona ostavila da što on nema pare. Jeste, da. To je sad najaktuelniji izjava. Da, mislim sam ja pre u pravu. Da, sad ću ja u kratkim crtama. Generalno... Nema pare. Ne, generalno u tom momentu jednostavno ja sam prestala da imam neke emocije prema njemu. I falila mi je ta neka pažnja u smislu, bukvalno postoje period da on mene ne zove po 5 dana.
I da sam uvek bila ja... Možda nema para za kredit. Ne, ne, da sam uvek bila ja ta koja je inicirala pozive, poruke i kontakt. I to mi je bilo jako čudno. Mi smo generalno u tom realitiju bili ono, faktički nerazdvojni. Kako pa i period... vi se srasli bukvalno. Da, i period nakon tog realitija. Tako da u jednom momentu onako kao da je nastala neka monotonija. Ja sam počela da se osjećam jako loše. I osjećala sam kao da se gušim, ali jako čudno zato što on uopšte nije osoba, niti muškarac koji postavlja neke uslove, da mora to sve da bude po njegovom. Bukvalno ja sam u tom odnosu, meni je stvarno bilo lepo i sve što sam poželjela, sve je bilo kako sam ja htjela. Tako da on, ošto nije, on je smatrao možda... To je stvarno katastrofa. On je smatrao da ja, eto, imam puno obaveza u Beogradu, nije hteo da smeta. On to tako definiše. A meni je čudno, ja volim tako da se kuckam sa nekim, meni je to ono... Naravno. To je, kako bih vam rekla? Radiš odnos. Da, meni je to slatko i simpatično, ali on je prosto drugačiji tip muškarca. Nema pare. Da, tako da sam ja odlučila samo da se sklonim od njega. To sam mu saopštila i više se nismo nikada čuli. Bilo je u par momenata da je on pokušao da dođe do mene tipa preko našeg zajedničkog prijatelja ili preko neke moje prijateljice. Jedna slučajno se desila u Sarajevu, bukvalno se stvorio ispred jednog restorana. Ja sam došla na rođendan moje prijateljice koju sam organizovala ja. I to i dan danas nisam saznala kako je on znao da ću ja biti u tom restoranu baš u to vreme. Piti drugaricu, ome ću ti kažem. Nije, nije. Tako da, eto, tad smo se, da kažem, sreli, ali nisam ga ni pogledala, prošla sam pored njega. Onda je bio neki viši kontakt zapravo na TikToku. A, na TikToku, da, da. Da. Taj prvi susret, ajde ovako da te pitam, kako ti se on sada čini? Pa, meni on super. Jel ti se sad više dopada ili ranije? Pa sad. Sad. Znači, sad mi je... Zreli. Da, pored toga što je i zreli, čini mi se da je se nekako aktivnije nego što je bio tad kad smo mi bili učesnici. Drugo, mislim da treba... Da, on je previše miran bio za tebe. Jer ti imaš tu energiju poletnu, a da, on je previše nekako da miran. I tu smo mi zapravo nismo mogli da se... Dok, na primjer, evo, ja koja sam... da kažem, nisam toliko mirna. Meni prija mirniji partner, ali ne toliko mirniji. Dobro, niko ne voli mrtva puvala da se nalažem. Da, i meni prija, ja imam svoje momente kada sam ja ono kod kuće, kada odmaram, kada sam skroz ono, čak sad u posljednjih godina iskreno, ne izlazim. Došao kod tebe, preskačemo, da je pokušao da nam skrene pa sa teme. Ne, ne, evo sad ću vam reći. Došao je moj lokal, a nevjerovatna stvar da ja od novembra, od koliko sam se posvetila tom TikToku, bukvalno nemam vremena ni za šta. I ja sam juče bila, pojela cerealije i to, i šta sam me beše pitala? Viš kako skrećete? Namerno. Ne može. I kako je došlo? Evo, pa evo govorim upravo. I došla sam taj dan da nešto donesem. Nemam pojma da li neke papire, ne znam šta se desilo. To je bukvalno od novembra meseca prošle godine, nisam otišla ni jednom. I taj dan kada sam otišla, ja sedim u fotelji. I to ta fotelja je onako ciklama, pink, slično ovoj. Ja sedim u fotelji. A tvoje nokti? Koje boje? Ista, ja nosim ovu boju 4 godine. Ne menjam možda. I u jednom momentu čovjek ulazi u lokal. I ovako, moja mama na spratu, ne znam nešto. Recimo da si bila našminkana, molite. Nisam, bila sam u nikad gorem izdanju. Kao i uvek svaki put. Ne, ne, ali ovo stvarno, ne šalim se. Ali to je pravilo, to je pravilo. Ne šalim se, ali on je navikao. Da, pa da, on te vidio u svakom izdanjima. Da, tuko da meni to uopšte nije problem. Generalno, ja nemam problem sa tim. I ja ovako gledam, ja mislim da li ja haluciniram, gdje o čemu se radi. Ja kao kuliram apsolutnu situaciju i kao nastavim da pričam s vama, kao da se ništa ne dešava. I on ulazi kao, parkirao je auto ispred lokala i sad tu je zona 1. I kao pita mene za pomoć, kao... Fora. I ja se pravim blesava. Ne, ću ti ja otkucati. Ali najjača scena, ja kažem, ma ne zanimaš me, samo izađi. Bukvalno je to bilo. A moja mama koja silazi sa sprata, pošto je lokal na 2 nivoa, silazi sa sprata i ona kao njemu pruža ruku, ona se njemu, ljudi moji, obradovala.
kao da je videla, ja ne znam. A ja ovako u šoku, ja kažem, daj Slađana, nemoj da se foliraš. Ja sad, sad ona mene nervira, što sad ispada... Da, rekla sad sam mu da izađe ti ga tu. Sad ispadam ja budala, kao ja njemu kažem da izađe. Ona se sad pozvala sa njim, a svima je poznato da nešto ga baš nije volela tad u tom periodu. Sa sve kontra. Ali stvarno mu se obradovala iskreno. Došla si godine. I valjda, znaš, ono, posle toliko godina... Čekaj, ona bi htjela da ti patiš. Ja nisam patila nikad za njim. Nikad. Ona ga je blokirala. Da, ja sam njega ostavila i bukvalno tu se završila svaka emocija kada je on u pitanju. Apsolutno nikada nisam patila. Zašto mu sam toliko obradovala? Nemam pojma. Ja razumijem majke koje se obraduju zašto njih dijete pati. Ne znam, kaže, ja sam joj posle pitala, kaže, šta je tebi bila žena? Kaže, ona, ne znam, ja sam to, kaže, mahinom. Pa rekao, kako mahinom si ti? Tako da, eto, mislim, eto, prošao je taj susret, moram reći lepo, iako ja nisam jednu reč progovorila sa njim. Znači, mama je bila tampon zona. Mama je pričala, sam ti slušala. Mama je bila tampon zona, ali došao je još jedna prijateljica, sticam okolnosti i još jedna, znači, svi su htjeli da umru od smeha. Tako da, tim je se okupio. U suštini, on je tad došao da kaže da je bio na tom razgovoru sa produkcijom i možda malo da mi ubaci neki... onako rovca, da ja možda trebalo bi da počnem da razmišljam da učestvujem ja tamo, a ja sam i dobila poziv od tog momenta kad je on došao možda 3-4 nedelje pre. Da, tako da sam ja bila i razmišljala da uđem, ali kad sam shvatila... Čekaj, ti si dobila poziv za ulazak u reality pre njega? Ja dobijam poziv već 6 godina. Da. Znači, nije kao da su te zvali u reality zato što je sad ono unutra. Ne. E, to da razjasnimo. A da li su njega zvali u reality zato što znaju da si ti bila s njim? Ne znam. Ne znam, stvarno, ali eto, znači ja od kad sam se pojavila na HP-u, bukvalno, eto, od druge sezone dobijem poziv od te produkcije i ovo je prva godina da sam možda otišla na razgovor, ali nismo uspjeli da se dogovorim. Šta, nisu ti ponudili dovoljno love? Uslovi me ne odgovaraju. Nema pa ti izlazati. Bi izlaziš da šetaš vikendom? Ne, potpuno nešto, mislim. Dobro, nešto da, ja, to, apsolutno. Prosto... Konta s porodicom, verovatno, to je apsolutno, ti si jako slaba i na svog mlađeg brata, svi to znaju. E, veruj mi da bih mogla, to mi je ništa. Ja mogu generalno da izdržim i bez poziva i bez posleta. Šta je? Pa, previše je, mislim, sad, da pričam Trepavice, o tome. Trepavice, šta? Nokti. Isti, 4 godine. Šta? Ne razumem, nemaju tu boju u salonu, šta? Bukvalo nešto što sa njima ušte ne postoji opcija da se ovaj pregovara. A sve su mi to što se nabrojali dali. Ti moraš da mi kažeš? Da, hit, prosto ja imam stavove, svoje principe i ja to. Da mama uđe s tobom? Ne. Tako da, u suštini obavestio me je, znala sam za taj ulazak, poželjela sam mu, ne. Poželjela sam mu kasnije, nismo tad progovorili uopšte. Zašto ne? Čak smo otišli. Čak smo otišli na ručak. Znači, ja sam sedela kao biljka. Nisam progovorila uopšte, kao da sedim sama. Ali zašto? Pa jednostavno... Jesi ljuta? Pa blokiran je, brate. Pa ne, nisam ljuta, ne želim uopšte... Pa blokiran je, blokirala, blok. Da, da. Kao kapiraš, ono kao došlo u realno... Ne želim nikakav kontakt i dodir sa njim, ali na svom live-u, kad su, pošto prosto je neizbežna tema, kao što ste me vi pitali, kada ste to saznali, kada je bilo zvanično objavljeno, i od strane televizije i od strane njega, masa ljudi dođe i napiše taj komentar ili me nešto pita, tako da sam ja rekla želim mu sve najbolje i da pobjedi. Ali baš si stiknula tom ne želim kontakt s njim, ne želim. Da. Šta ti uradio? Pa jednostavno ne želim kontakt sa njim. Da te prevario? Nije, nikad. Nikad. On vam je sve ono što žene žele. A ja ne želim. Ali prosto mi nešto falilo i otišla sam. Pa mi se on ne sviđa, iskreno. Najjače komentar. Ne, ja nešto. Ne, ja prosto... Mene bi frustrirala toliko... Energična sam. Kao da je kontrol freak? Emo si da on kontroliše svaku tvoju reč kad ste bi zajedno. Odmerava sve. Pa da. Sve. Dosta se i govorilo o tome da te njegova porodica neće prihvatiti. Kako je to proteklo? Pa, znaš kako... Da li si naišla na odbijanje roditelja? Ne, što se tiče njegove porodice, doduše, njemu je, majku sam upoznala, otac mu je poginuo. Da. Ali što se tiče ostale porodice, ja sam sve njih upoznala i imali smo, bar sam ja to tako doživljavala tada, jako lep odnos. Međutim,
bilo je tu nekih ljudi koji nisu baš imali lepo mišljenje o meni, a potpuno, mislim, bez razloga, jer ja sam njegov život poboljšala. Realno? Poboljšala i dosta sam mu pomogla. Tako da nije bilo razloga uopšte za to. Ali sve to je dovelo danas da on uopšte nema kontakt sa njima. Da je on njih sve, bukvalno kako smo se mi razišli, on je njih sve distancirao. Znači, bila si u pravu. Nema kontakt ni sa kim. Pa da, mislim, ja sam bila vrlo iskrena u tom odnosu sa njim. Ja sam njega zaista voljela i radila sam stvari koje pitanje da li bi jedna žena na mom mestu radila. Dok se, na primjer, stekao utisak da on tebe više voli. Samo zbog tog tvog karaktera, na primjer. Pa on danas kaže da on mene obožava. Mislim... ali ne danas kao danas, nego mislim kao hajde, zvuči se u tom nekom periodu kada smo komunicirali i kada smo imali neke vide rasprave ove javne, a ja to tako nisam doživjela. Da. Ja ti sam možda, neko ko ne, ti voli tom, da. Baš ti u tom trenutku ono, kada je trebalo da imaš pažnju, nisi imala da. Pažnju, a sad te obožava sad kada je prošlo. Ja sam mu rekla se kasnije si. Ja to mrzim. Da, baš tako. Si... Lepo sam rekla da mi se ne sviđa. Da, najviše. Ali ja mu stvarno želim da nađe nekoga. Kako komentarišiš Uroša Rajačića? Da li smatraš da on samo traži kadar? Evo, kako je moguće da mu se sada dopadne Mima, koja je takođe zauzeta? On je generalno čovjek nesnađen u svom privatnom životu, a kamoli kada je došao pred toliko kamera, široka auditorijum, tolika gledanost, on ne može da nije svestan. A 5000 pratilaca, kako? Ne može da nije svestan gde je došao. Nije se dobro pokazao, ne dobro u smislu... da je radio nešto što nije okej, nego prosto nije izazvao puno pažnje medija. A čini mi se da bi to negde između ostalog, pored novčane zarade, i trebalo da bude poenta. Ali prosto nemaju svi ljudi tu harizmu i energiju da privloče masu. Tako da... Misliš da on nije kapacitet, nego da je jednostavno... Ne. On je... Ne izgleda se ni počeo. Fić Firić je za mene. Fić Firić? Da. Kad smo kod Fić Firića? Uopšte mi nije čak ni lep, ni zgodan, ni ništa, prosek, baš prosek. I baš sad se uhvatio baš za Mimu, koja je takođe zauzeta. To mi je možda samo fetiš zauzete žene. Pričamo o osobi koja je do samog ulaska želeo da bude podrška i vetar u leđa Jeleni i da bude tu njoj na usluzi za sve ukoliko nešto bude trebalo i želeo neki prisni odnos sa njom. Onda je drugog dana imao intimne odnose sa curicom, ne mogu da setim kako se zove, i sa njom je svega trajala veza, mislim veza. To je malo, iskreno da kažem, uvredljivo za sve nas ljude iz spoljnog sveta kad neko, na primjer, ti imaš vezu od, ne znam, 5-6 godina, pa se sad to kao rangira isto. Da. Mislim, to mi je jezivo kad čujem. Sad je sa tom drugom curom, za 10 dana će biti neka treća i tako. A šta je Jelena? To je muškarac koji ne drži do sebe, koji apsolutno nema nikakvu vrednost. Da li je to zato što nije dovoljno zreo? Ne bira. Mislim, to je prosto jeftin muškarac, ne treba nijedni ženi. A šta je tebi Jelena govorila u svojom svetu kada je izašla u Uroš? Pa iskreno da kažem, nismo mnogo pričali o njemu. Nije nam uopšte bio neka tema razgovora, bilo je samo hoćete li se videti, nećete, nisu se videli i to što su se čuli bilo je vrlo retko, tako da... Čekaj, nisu se videli? A ona priča da je bila s njim pa sa Ivanom? Nisu se videli uopšte, oni su se sreli samo u emisiji Narod pita. A on je rekao da su se videli, da su išli na piće. On je rekao, ali nije. Či lagao je? Pa, mislim, ja sam... sticam okolnosti, pošto bila je neka se tema pokrenula, da ja objavim neke njihove prepiske i poruke, tako da sam, i to mi je javila Jelenina sestra, nisam u tom momentu pratila stream, tako da sam ušla u poruke i videla sam šta piše njemu Jelena, šta odgovara on na to. Šta? Tako da, pa mislim, čovjek je otišao u emisiju i tvrdi da su se videli, mislim, nazve smo u isto vreme. To gledale, gledamo se i ne možemo da verujemo. Šta on izgovara, šta je u time da postigne i da su se videli nije problem, ali onda pričamo onako kako jeste. Nisu se videli, sreli su se u toj emisiji, bili su oboje gosti u toj emisiji i nakon toga je on nju dovezao do stana. Ja sam bila u to vreme budna, otvorila je vrata, znači bukvalno ništa nije bilo između. Ni poljubac? Pa sad možda su se poljubili, ali... Koliko su dugo zadržali ispod zgrade u kolima? To ona gleda, koliko sam ja to u okolju. Pa sad, ne znam.
E, sve, baš ti mi fine. Ali iskreno, dugo je i trajala ta vožnja od Šimanovaca do stana, tako da nije možda ni bilo potrebno da se puno zadrža. Da, vidiš? Idemo na prvu rubriku za večeras, a to je Udar sedme sile. Pričalo se da je Animir dama, a za to postoje i dokazi. Otkriveno s kim si Izabela polivala šampanjice. To je jedan naslov koji je... A čekajte, a gde ste vi našli sve te naslove? Ja to nikad u životu sam nisam ni čula, ni pročitala, ni videla. Hoći to ti naslov? Se polivala nekad sa šampanjicom? Prins Krine, znači ja imam sve crno na belo. Ne znam ništa o tome. Animir dama. Pa dobro, ali gledaj, ona jeste Animir dama, ako je bila u realitiju i animirala je narod. U tom smislu da, ali s obzirom u kom je kontekstu napisano, nisam sigurna da se radi o tome. Polivala si se šampanjicom, sad ću ti kažem, ovo je svaka čast novinar koju je napisao kolegi, zato što je ovo tako spakovano. U stvari, Marko Perović je rekao da si ti sjajan gost, kad god da dođeš u kafanu, vi se polivate šampanjicom i kao bude dobar provod. A ovdje je to formulisano tako da je ona... Animir dama i da se poliva šampanjice. Pa dobro, generalno u svetu novinarstva, bar kod nas, u našoj zemlji, obično naslov i tekst nemaju nikakvi dodirnih tačaka. Tako da, naslovi su, može biti, ali ne mora. Da, ja sam uvijek u fazonu, neko se piše što god, mislim, mene to niti tangira, niti me ugrožava na bilo koji način. Mislim. Samo da je dobra slika. Izabela urla na majku, a Slađa je čupa za kosu. Pa to je to. To je bilo iz tog perioda. Da. I to znači, fora je bila, ja sam htjela da obučem neku majicu i ja vidim da je majica imala je neki, kako se zove to, neki print nešto. Da, da. Znači print je nestao, zato što je majica oprana u veš mašini, a ja sam rekla da to ostavi sa strane, da ću ja to oprati na ruke. A što nije ona je to poslala da sam opačke okreneš, pa da. Nestalo je skrozno, neka visoka temperatura, ne znam što, mislim... Skinula se u svakom slučaju. Ona je samo to poslala na pranje kuće koje je pravo, šta su radili, nemam pojma. Dobro, u tim trenutcima stvarno psihički niko nije... Ja sam se iznervirala zbog toga. Da. Da, i onda mene počpala da ne bi pravila skandal. Sljedeći naslov. Majka i čerka zaljubljena u istog muškarca. Ljuta borba za ovog učesnika počela. Izabela i Slađa šokirala sve. Pa dobro, malo, neki naslovi. Ne bom pojma o kome se radi, ali... Pa vao. Ne. Ja čak sa njim nisam bila... Mislim, bili smo okej, ali nismo bili u nekim sad odnosima. Moja mama se sa njim družila, bili su okej. Imali su stvarno korektan odnos. Da, koliko se ti donekle mešaš u odabira svoje majke kada su u pitanju partneri? Mene to uopšte ne interesuje. Dok je tamo, na primjer, predstavljeno da si ti nekako ti si tako... Pa dobro, i ona nju i obrnuto tako. Dobro, postoji neka zdrava komunikacija, majke, i to da, ali... Pa, normalno je da uvek kažeš ovo mi je okej, ovo mi nije okej, da prokomentarišeš, ali sad nekome se mešati, mislim, pogotovo svom roditelju, to... Da. Sljedeći naslov. Nikada nisam bio zaljubljen u nju. Elvin Kadrić otkrio razlog raskida veze sa Izabelom. Pa eto, to je to što vam ja pričam. On je i tad dok smo mi bili zajedno. Da, mi smo čak imali zajednički poligraf, sećam se. I baš je bilo neko pitanje kao vezano za emocije i za to. To je bilo... A koji je njegov problem? Koji je njegov problem? Da, generalno ovako, kad gledaš. Ono su nam muškarice. Ima ogroman potencijal da bude ozbiljan šmeker i mangup, ali ima neke... zatucane stavove koje niko apsolutno ne može da promeni, da izmeni i on se toga drži. Kao... Što je ono što je najviše tebi on zamerao u vašem odnosu? Meni? Pa ne sam se ja dao meni ništa zamerao. Više sam ja njemu zamerala. Ti si njemu zamerala? Da bi voljela da uđeš sad u reality da budeš sa njim, na primjer, u nekim trenutcima da pokušate ponovo sad kada ti se dopada više? Pa ne da mi se dopada više u smislu da, kao muškarac. Razumela sam dopada te, mi se u smislu njegovog ponašanja. Uh-huh. I osluškujem onako komentare kako tamo ukućena. Čini mi se da je pokupio dosta nekih pozitivnih komentara u smislu da je zaista i mudar i pedantan i da je na mjestu što on jeste generalno. Uh-huh. Tako da mislim, ali opet da. U moru tamo nekih bezveznjakovića lako je istaći se. Da. A dobro, ume on da zavuče onako na finjaka? Mene, kao što je... zato što je da. On vrlo perfidan, vrlo inteligentan i tu inteligenciju ume da koristi
Na taj način. Aha. Da, čekam kao što je, na primjer... Da. Kad pričamo o njemu, go buš nije. Nije, nego smo mi se ceo život onako mentalno nadmećemo ko će koga da nadjača, da pobedi ili da. Mm-hmm. Čija je posljednja? E, kad smo već kod te pobede, on je rekao da je njemu oduzeta ili ti ukradena pobeda. Kako ti to komentariš? Ne znam zašto to kaže. Da. Ne znam, ali evo, iako tako misli, evo mu sada prilike da to ispravi. Mm-hmm. Ali mora da se pokaže. Da. Da li smatraš da on ima ono što je potrebno da bi pobedio? Pa, ako sam se već izjasnila da mu želim da pobedi, onda smatram da, smatraš da ima izuzetno kvalitetan. Kada pogledaš dosadašnje pobednike? Apsolutno. Da preformulišem pitanje? Apsolutno. Mm-hmm. Neki su, po mom mišljenju, dobijali te titule i te neke pozicije da apsolutno nemaju ništa da opravdaju to. Da, ali da li je baš taj reality u kojem se sad on nalazi može da izvuče sav njegov potencijal? Pa mora on ima već gotov teren. Uh-huh. On je igrač i on mora da se pokaže, mora se potrudi. Sljedeći naslov. Jezive tajne srpskog realitija. U kući sve smrdi, njih doniraju lekovima i plaćaju 150 evra ako urade ovo tokom odnosa. To je naslov, to je dečko iz obezbeđenja koje je davao intervjue. Da, znam. Kako ti komentarišiš ovakav naslov? Evo, mene baš zanima zato što si ti, kažem ti, ti si rekla bila si 4 sezone, ali 4 tako? 4 sezone, da. Sigurno sam ti imaš komentar na ovakav naslov. Pa ja u svakom momentu ću stati na stranu produkcijske kuće i te televizije, zato što sam ja ispoštovana od početka do kraja. Nijedan učesnik u tom realitiju nije dobio ni jednu finansijsku kaznu, niti kaznu izolacije, ukoliko nije napravljen neki prestup. Sigurno niko tamo neće dozvoliti da budete učesnik, da zarađujete određeni honorar, a da kršite inventar te kuće, da ne poštujete produkciju, da radite sve ono što prosto je nedopustivo. Izolacija služi da u momentima kada prosto voditelj u tom trenutku ili produkcija ne mogu da vas obuzdaju, ako ometate program, da se prosto malo iskulirate 5-10 minuta i vrate vas u program. Ljudi koji su davali intervjue tom momku koji je radio u obezbeđenju su u većini ljudi koji su bili na ozbiljnim terapijama i koji prosto su pravili ogromne probleme. I sa njima nekad čovjek ne zna kako će, tako da su oni u tom buntu i u tom ludilu pravili sve i svašta i logično da su bili kažnjivani i da su ostali bez para. Tako da... Da, meni je skandalozno da se izjavi i samim tim i da izađe takav naslov vezano za jedan reality format, vezano za jednu televiziju, da oni plaćaju za odnose. Evo konkretno 150 evra. To je budalaština. Nijedan učesnik nije plaćen. Znači, ja to odgovorno tvrdim. Ni za što tamo. Znači, ti dogovoriš svoj honorar pred ulazak. I to je to. Kako ćeš ti unutra da se ponašaš? Sa kim ćeš ti da se družiš, da piješ kafu, da budeš u vezi? To je sve stvar tvog izbora. Zapravo ti smatraš, ti tvrdiš da ljudi koji nisu zadovoljni svojim učešćem... Tako je, ja tačno znam koji su, mislim, to su ljudi totalno dezorijentisani. I oni su davali takve iskaze, mislim, svako ima pravo danas da radi šta hoće, ali s obzirom da se zna ko stoji iza te televizije, mislim, potpuno je degutantno da se takva persona bavi tim ljudima i dobili su šansu da zarade, nisu iskoristili. A da li smatraš da pričaju zato što znaju da se niko neće baviti njima? Pa mislim, ne znam, možda pokušavaju da dobiju neku medijsku pažnju ili nešto, sad oni tu teraju mak na konac. Da, to nije baš ni malo najmesnija stvar da bi se rekla, on je mene udario ili to, mislim, to su baš velike, velike stvari koje oni izgovaraju. Ja vam kažem, ja sam isto bila u tom realitiju i bila sam u nekim situacijama prestupnik u smislu i da ja nekoga udarim, ja nijednu izolaciju nisam dobila zato što sam bila super i divna. Da. Zato što sam i zaslužila, jer sam nekoga udarila, ok, ja sam bila isprovocirana, ali ja sam mogla u tom momentu da izaberem da ne reagujem tako.
Ali sam odlučila da... I ona te vojitelj zapravo udalje sa tog mesta. Ti odeš u izolaciju. Samo odeš u izolaciju. Mislim, nema tu šta, niko tebe niti te muči. Mislim, kad sam čula priče, ne daju im vodu, ne daju im hranu, ne znam nješta. Svaki put kada sam tražila da odem do toaleta, ja sam otišla. Ja sam uvek dobila da se presvučem, sve što mi je potrebno da mogu da operam zube, ukoliko je, ne znam, ukoliko se zadržim 3 sata. Zavisi šta napravim. Da. Ja sam imala takve situacije da uzmem i porazbijem sve po kući. Ko će to dopustiti da, mislim... Da. Idi, iskuliraj se pa se vrati. Kad smo kod tih nekih situacija, još jedan aktualni učesnik, tadašnji učesnik je sada reality učesnik u ovom sada aktualnom realityju i to je mega popularni dancer Bucky Beefree. Da, ja jeste vidjela sam da je i on ušao. Da, ali tvoj osmeh mi govori nešto sasvim drugo. Ono što sam ja vidjela jeste da ste vi ozbiljne sukobe imali. Joj... Bilo je par onako škakljivih situacija, a mi smo na početku bili jako dobri. Da, i ja samo odjednom. Da, ja se sećam svog ulaska, on je čak mene i dočekao na ulasku. I ja sam se bila našala, ali u tom trenutku, mislim, on je čovek i oženjen i u tom trenutku moja žena bila trudna, ali to je bila, mislim, baš ono šala. Nešto tu bilo, ne mogu sad bilo jako davno. Uglavnom, jako smo se, stvarno smo se dobro slagali. Ja sam bila oduševljena što, prvo ja sam se dugi niz godina bavila plesom, pa nekako smo tu imali zajedničku interesnu sferu i bukvalno stalno sam ga terala da ono, ili produkciju da se pušta muzika, da se džuska, mislim, ja generalno obožavam muziku i to vam je tamo ono, bukvalno lek za dušu. Tako da sam bila oduševljena njegovim ulaskom, ali u jednom momentu smo imali, pa on ima te isto neke momente da vas isprovocira, a niko ne skapira da. I onda ja reagujem burno, onako ume i onda bude pokvaren, ali je generalno ok lik. Da, ali to su bile baš uvrede. Da, svašta smo, mi smo se, ali posle smo nekako i to izgledali da kažemo i bili smo posle okej. Da. Jel si ti njega podržala u, činim se da je u toj sezoni bio njegov onaj izlet kada je u pitanju emotivni partner pa je prevario suprugu, ali tako beše bilo? To je bilo u toj sezoni? Pričaš za Ivana Gavrilovića? Ne. Galorini, jel tako beše? Da. To sam zaboravila. Jel to bilo u tvojoj sezoni? Jest. Da li si ti njega podržala u tome? Pa ja, iskreno, ja nikad nisam imala da se nešto konkretno dešavalo između njih. Iako sam bila tamo sa njima, možda su postojale neke simpatije, ali oni su to nekako nešto krili. Mislim, ja i nikad nisam videla i uhvatila da su se oni poljubili ili da je bilo tu nekih intimnih odnosa. Ali, mislim, ne mogu da podržim takvu stvar. Da. Da. On je govorio da mu je ta priča dosta problema donela, ali... Pa sigurno da jeste, jer njemu je u tom trenutku žena bila trudna, ne znam koji mesec, ona se čak i porodila dok smo bili unutra u realitiju. Jesi, on vrlo, vrlo je agresivno odgovara da kada je taj period generalno... Da, mislim, žena se sigurno istresirala, nije lako to sve gledati i slušati, da vam supruga spajaju sa curom koja je i dosta mlađa i... To naravno. Da, i da se tu gledaju neke scene, oni su stvarno bili nerazumni. Da li su to postale neke emocije ili nisu, mi to ne znamo i nećemo saznati nikada. Ove to samo znaju njih dvoje, ali nisam se ja nešto toliko bavila njima. Niti sam ih komentarisala. Mislim, doživljavali su njih dvoje. Ne, nisi, pa doživljavali ti si bila bre u svojoj priči. Da, ja sam bila u totalno nekoj drugoj dimenziji, ali što se tiče njih, nisam čak nešto puno ni komentarisala taj odnos. Nije mi to ništa bilo zanimljivo, iskreno. Da. Baš ništa. Dosta je odjeknulo, zato što je ipak u pitanju i on, kao on, ima i prezime, ipak ima i karijere za sebe. Jeste, pa dobro, mislim... Čuli ste Đugani, malo pa nešto kao... Da. A hoćemo idemo na posljednju rubriku. Ne valjali su malo. Jesu ne valjali su. Da li se hoćete kada nešto da izjavi možda u realityju? U kom smislu? Pa o vama, da će te pomene ili da će prišati nešto na vašoj vezi. Ne. Postoji nešto što ne bi volao da iznese o tebi ili vama? Ne. Ne. Nema šta onda iznese o nje. Evo, ja ne znam, ja čisti raskad u životu nisam. Pa, deluje ti, ali njega sada pitaš, kod njega je to sve nerazjašnjeno.
on to prosto ne može sebi da objasni. Ali ja sam takva generalno u emotivnim odnosima. Ja kad odlučim nešto, ja jednostavno... Ali ja sam provalila to. Znači, moja informacija je da je ona raskinula s njim zato što nije imao novca. On ulazi u realitet. To on kaže. Zarađuje novac, ima novca, ona hoće da bude s njim. Ali ja neću ali da budem s njim. Ali opet će da raskine s njim ako je ne odgovore na poruku post 5 minuta. Ne, ne. Znači, ja samo želim da je on što dalje od mene. Da. Osim ako se drugačije ne pokaže u realitiju. Ne, ne, to mene zanima. To je njegov život, njegova stvar. Ja nemam ništa s tim. A šta ako te pozove kada iz realitiju? Pa, ništa. Šta? A čekaj, a ako te produkcija pozove pa ti daju taj tvoj uslov, ispune ti taj tvoj uslov? Šta bi imao? Evo, ulaziš u reality. Ulaziš u reality. Šta mu govoriš prvo kada ga vidiš? Dobro večer, Elvine. To je šifra. Kako si? To je šifra. A sa tim pogledom to je vrlo uznemirujuće. Pa dobro, moj pogled uvek vrlo često može da deluje uznemirujuće. Idemo na poslednju rubriku za večeras, Show Blitz. To je 5 brzih pitanja. Odgovaraš sa da ili ne. Čoveče. Da. Znači, nema objašnjavanja. Ili dobro. Da ili ne. Ukoliko ne želiš da odgovoriš i ostaneš misteriozna i opasna, dobro. U tom slučaju pritiskaš naš taster i mi odjavljamo emisiju. Ti u stvari prekidaš emisiju. Da, da. Aha, okej. Sviđa mi se ovo. Može, jel? Da, kao na prvo ću da. Ajde, još ovo je ovo. Da, kao dosta. Dobro. Idemo na prvo pitanje. Sad, ono, otkucaj srca. Bum, bum, bum. Nije. Prvo pitanje. Da li je istina da si i dalje zaljubljena u kadru? Ne. Drugo pitanje, da li je istina da ne pričaš sa majkom u ovom trenutku? Ne. Treće pitanje, da li je istina da si prevarila dečka? Kog? To bi ja pitala. Možda je ovo za tastera. Ne znam. Si prevarila? Da ili ne? Ne. Uvek je ne, uvek je treći, uvek je drugi. Pa ne, ali odgovor je vrlo jednostavan. Ja nemam momka, tako da nisam. A znaš kako, uvek je drugi, ali to što ti sebi daješ lufta, devojčice. Pa dobro, uvek je ovaj drugi, ali da li je 22, 32, to je sve prvi pitanje. Probaš, drugi uvežbaš, treći idealno. Dobro. Evo ti znaš bolje, neka bude. Znači, ne. Ne. Da li je istina da si razlog jednog razvoda braka? Ja, koliko znam, ne. Da ili ne? Ne. Dobro. Poslednje pitanje. Bum, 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 bum. Da li ulaziš u reality? Pa ti svače znala. Šalim se, ne. Ja znam sve. Šalim se. Ne ulazim. Ne. Nikad ne reci nikad. Nikad ne reci nikad. Pa nisam rekla nikad, rekla sam ne. Pa viš kako, neka si je rekla. Neka, volim. Nisi pratila šta sam odgovorila. Reka ne, nikad ne reci nikad, nisam rekla nikad, nego ne. Da. Ali, znaš šta, za reality učesnike i za neke... Ja nikada nisam rekla da nikad neće ući, baš zato što sam se uvek vraćala. Uvek si se vraćala. Da, ba ja sam ispala mudrija, mnogo mudrija od mnogih takmičara. Da. Pa zato i sad smatram da si mudra i da ćeš sačekati pravu priliku. Pa to uvek. Da. Uvek. E, mnogo mi je bilo prijatno i mnogo ti je lepo vidjeti tako posle dugo vremena. Hvala vam. Stvarno mogu da te pohvalim i na priči i na tome kako se ponašaš, kako izgledaš sve. Baš ti izrasla onako pravu ženicu. Ženicu, ja. Da, stvarno. Čekajte, još se ja navikavam na ove sad nove godine i čitala sam taktiku da počnem ili da lažem za godine ili kad me neko pita koliko imaš godine da kažem, mnogo. Mnogo. I onda kad kažem koliko imam, da kažu, pa šta ti je, ti si mlada. Ajde, to da. Da. Prelepa si. Hvala vam puno. Baš mi je bilo prijatno. Uže, malo mi je bilo vruće. Kao da sam bila na crnoj stolici, ali eto, prisjetili smo se nekih davnih i situacija i ljudi. I iznala si svoj stav, što mnogi i očekuju od tebe. Nisi štedila nikoga. Nisi. Pa... Dobro, to si ti. Potrudila sam se, mislim, bila sam blaga. Da, jesi, bila si fina. Bila sam blaga, ali možda tako i treba prvi put.
Ipak je ovo, znači, posle toliko vremena pojavljenje. Jest. Da. Hvala ti još jednom. Hvala vam puno na pozivu. Da. Za sam kraj, prvo ćemo da se zahvalimo našim prijateljima emisije Voda divna, zato što su naši gosti divni. I za sve one koji nisu ispratili večerašnju emisiju, slučajno koji su propustili, mogu uvijek da je pogledaju na YouTube kanalu Hype TV. Također, družimo se i na svim društvenim mrežama Facebook, Instagram, Tric, TikTok. Ne zaboravite da čitate ekskluzivne vesti na portalu Hype TV RS. Nikako ne zaboravite naš bosanski kanal Hype TV BiH. Pratite kanale na Telegramu, WhatsAppu i Viberu i vidimo se sljedećeg petka u isto vrijeme. Ostanite uz nas. Ćao! I imamo posljednju rubriku za... Ne zaboravite da čitate ekskluzivne vesti na portalu Hype TV RS, bosanski kanal Hype TV BiH i vidimo se... Ne, dešalo. Da li su to uglavnom bili sa javne scene? Ne. Ljudi uopšte, čovjek uopšte nije od ostalih prostora. A upoznali smo se u Srbiji, eto mislim. Ne vidim ništa.